Okay. Ne? What the fuck se tamo dešava? Aaaa, ova igrica nije normalna! Eee, da ste mi dobrodošli u novi serijal koji se zove Ark Survival Evolved, ljudi, znači napokon možemo da snijamo Ark Survival Evolved. Ja sam teo toliko dugo da igram i da snijam ovu igricu i sad možemo da igramo u prelepoj Ultra HD grafici. Ljudi, ako vam se sviđa ovaj kvalitet, ostavite like i komentar. I naravno, ako želite nastavim snimanje Ark Survival Evolved, ostavite like i komentar. Naravno, sabujte se, postanete fullovac. I ljudi, mi krećemo odmah s preživljavanjem zato što je ovom liku ovdje gladno. Hladno, ne gladno. I bit će gladan sigurno uskoro. Izabrao sam neki deo ostrova, ne znam ni ja, samo znam da je easy. Tamo imamo neki drop, ne znam da li vidite u daljini. Moram još malo štijan grafiku, trenutno je nekako sve previše svetlo. Ako neko zna kako to da namestim, nek mi napiše dole u komentarima. I krećemo, ljudi, naše preživljavanje. Znači, moramo da skupimo drva. I sad je problem kad ja bijam ovo drvo, ja i ruke ću da sjebem. Ne tab, nego na i se valjda krafta. Okej, kako ono beše crafting, promenili su, aha. Možemo stone pick da kraftamo, ali kako, gdje se krafta ovo, ja sam sve zaboravio. Dobili smo upgrade, ja mislim da moramo prvo weight upgradeujemo da bi mogli više stvari da nosimo. I sad možemo napravimo neke stvari, uzet ćemo campfire da naučimo i da mogu još nešto. I možemo i sekiro naučimo ekstra. I kako se beše krafta, gdje se tačno krafta, ja sam totalno, ne cancel, ja sam zaboravio kako se uopšte i šta radi ovdje, skroz su promenili ovaj menu. Ok ljudi, 5 minuta kasnije, ali bukvalno 5 minuta vidio sam ovdje crafting. Jap, tu se krafta, znači stvari. I napravit ćemo pik, treba malo vremena da prođe, ali mi možemo valjda da radimo nešto drugo dok se ovo krafta. Ok, imamo valjda sad jedan pik ekstra, kako je, aha, znači tako. Promenili su malo ovo, igrao sam i ja pre, pa mi nije jasno neke stvari, pa je bilo dosta stvari drugačije. Vidio sam ovdje nekog dinosaurusa izgleda, evo ga, Trajk, hello Trajko. Hello. Dobar dan, kako ste? Dobro sam. Okej, to je level 3 Trajk, što možemo da ga pripitujemo, samo mi treba brdo kamenja da ga gađam. I tamo levo imamo one retardirane dinosauruse, što bukvalno samo skakuću okolo, njih mogu da koristim kod čestove. Imamo i kornjaču skroz levo, ali najlakše je dodo pticu valjda koristiti kod čest na početku dok ga ne otključate. Isto sam stavio XP puta milion, ne znam ni ja, pa zato non stop mogu da se levelujem. Što je ekstra jer ne želim puno da gubim vremena na neke gluposti, samo želim bukvalno ovo da igram, ono, iz zezanja. Okej, ajde da nabuđimo sad melee damage. Okej, dobili smo brdo nekih stvari što možemo da kraftamo. Treba će nam ovo za vodu, treba će nam foundation, zidovi i ovi bagovi će nam trebati, ali to ćemo kasnije da researchamo za nekih 20 sekundi po ovom XP sistemu. Da imamo da li mogu da kraftam sekiru. O, moram prebacim inventory na tab, ljudi, znači ne mogu ovako da igram crafting. Mogu torč, a za sekiru šta mi fali, treba mi tarč. A tarč se dobija valjda ako bijem ovo ovdje. Jep, evo ga, dobio sam brdo. Ne, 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 jebem ti tam da ti jebem. Vidim onog malog dinosaurusa što pljuje, ajde beži. Ajde beži kući, beži, beži, beži tamo. Kako se on spavnuje na plaži, valjda je ovo noob mesto. Ne, prati, ne prati me, dobro je, jebem mu. Znači prvih 5 minuta ja treba da izginem zbog nekog malog smrdljivog dinosaurusa. Ok, ovo da napravimo, da imamo za kasnije, treba će nam. Ne prati nas, dobro je. Čoveče, tek što sam krenuo, on hoće me napada. Treba će nam i hrane, a to se valjda iz buševa dobija. Ili kad ubijemo dodo brd. Ali pošto nemam trenutno nikako oružje da ubijem ove dinosauruse, mislim, možda mogu onog ovdje što je prošao ovog ovdje. Hello dinosaurus, njega možda mogu da koknem. Ali treba će mi spirova dosta, o bože, ovaj tab. Imamo sekiru, što je ekstra, crafting, treba će nam i vatra kasnije, tek uveć u stvari vatra. E da, i naš bangav lik izgleda ovako, jer sam išao random, nisam izabrao lika pa su mi dali nekog bangavog, okej. I da, imamo i treće lice, da ne zaboravim i to. Da imamo da li možemo ovako da ga, beži, dođe vamo bre, dođe vamo, neću ti ništa, šta ti je. Dođe vamo, hello, dinosaurus, dođe vamo, viš što beži retardirano, a čovječ imam sekiru, možda me pojedeš ako hoćeš, a, jesi to on posrao po meni, čuo sam, čekaj, dino, alo, jebem ti dino, ovdje ima pirane, hoće da me ubije,
Čekaj da vidim da li mogu da vidim. E, evo je neka riba. Blup, blup. Eno, tamo neka raža, okej. Okay. Da li ovo možemo mi da ubijemo? Shit! Davim se, shit. Ne, nešto me bije, nešto... Raža me bije, jebote, šta me sve bije u ovoj igrici? Ne! Beži mi raža smrdljiva! A ne, umoran sam, zato sam ovako zabao. Izađimo odavde, bolje ja da se ne bijem s ovim mražama i ovim podvodnim životinjama. E, evo ga, narko beris, međo beris. Isto ti berisi valjda se koriste za tejmovanje, da pripitavimo različite životinje, što je ono ekstra. Steam beris, da, to ih valjda budi, ne znam ja. Ponovo sam udario tab, glupi tab, okej. Okay. Međo beris, to možemo da jedemo? Da povećamo mi healthe bolje, okej. Okay. Dobijamo milion XP-a, pa ono, op, možemo ovo da otključamo i Fimomija sedl, okej, okay, to možemo da otključamo. Prvog dinosaura Fimomiju možemo da, da pripitujemo. Evo je gušter napada, op, kakio gušter, okej. Okay. E ti udaraš? Ne, ti ne udaraš, okej, okay. Tebe možemo lagano, to, prvi kill ljudi, prvi kill, dobre, daj mi ovamo mesa. Imamo mesa ljudi, nećemo da umremo od gladi, alo! E da znate, kad padne mrak u ovoj igrici ništa se ne vidi, znači ne vidim dodo ptice. E njih možemo da pripitavimo, okej, okay, kako se beše oni... Kako da ih pripitavim beše? Ovako, valjda, prvo da ih izudaram u glavu. Što je bre bilo bre? Šta je bilo? E pao, okej, okay, access inventory. I sad valjda mu dam beris. E tako beše? Evo ti beris, jedi beris. Taming, okej, okay, ide taming do jaja, ide taming. I ovaj dodo pticu ću ja da izudaram. Ajde bre, smiri se, e tako, access inventory. Da li tebi mogu da dam neke berries? Okej, okay, ovo ćemo na brzaka da tamujemo ove dve dodo ptice. Ljudi, moja armija, o, evo ga. Kako ćemo zovemo prvu pticu? Jole. Jop, imamo jednu pticu koja se zove Jole. Jole, gdje si? Evo ga Jole, okej. Okay. Da se Jole! Imamo Jolita! Dobre, čekaj da pripitavimo sad drugu pticu. Mislim da znamo svi kako ćemo zovemo drugu pticu, samo da je nađemo. Gdje sam, ovdje sam izudarao ovu pticu. Evo tebi, Medjo Beris i valjda ovi Beris, ja ne znam. Šta sam ovo dobio? Naočare sam dobio. Nice. Okej, okay. Pripitomio sam ga već, okej. Okay. Nixa. Okej, okay. Imamo Jolita i Nixu! Gdje su mi, evo mi armija, vidi! Jola i Nixa! Jedan je level 17, level, jedan je level 3. Čekaj, pokupio sam Joleta! Držim Joleta u ruci, alo! Alo, Jokale! Plivaj! Plivaj, Jole! Obožavam ovu igricu, ljudi. Obožavam je. Okej, okay, Jole, dobar dan. Hold for more options. Pick up access inventory. Okej, okay, mogu da mu i uzmem stvari iz inventara. U stvari, oni moraju da jedu. To isto je, moram da se brinemo, okej, okay, na shift se ovo deli, da im... Ne bre, spusti Joleta, spusti Nikolu u stvari, ajde, beži tamo Nixa. Access inventory, i evo ti ove bobice, nemoj da umreš od gladi. I valjda smo neke naočare dobili, kako da ih stavim na glavu, head, e tu. Ne, šta je ovo? A ovo mogu dinosaurusu da dam na glavu, da, sad se sjećam, ove mogu da dam na dinosaurusa, okej. Okay. Ne! What the fuck se tamo dešava? Ova igrica nije normalna! Lano je ptica pojela ribu iz vode, ulovila, what the fuck se ovdje dešava? Gdje su mi Jolly i Nikola, okej. Okay. Oni su tu, trenutno me prate, valjda će da napadaju neprijatelje, ne znam da li će da napadaju. Tamo imamo onu ptičurinu, ja bi dalje od one ptičurine, levo imamo onog... Dinosaurusa, da vidimo da li... A ne, pre, da vidimo da li možemo da kraftamo nešto protiv... E, možemo pantalone, yes, i ovo ćemo da kraftamo, ekstra, i da kraftamo i vatru, jer pošto sam mnogo gladan, trebao bi nešto da ispržim, i da ovdje hrana se pokvari veoma brzo, pa nam treba i frižider, ili da je pojedemo veoma brzo, pa ono, ne znam gdje da napravim svoj prvi kamp, ne znam gdje je pametno, pošto ovdje ima ona ptica, koja je bukvalno zaronila i ulovila ribu, ja bi dalje od nje, ne znam da li je napadna. Ovdje imamo vodu, što možemo pecamo, idu Jolly i Nixa. Ajde te, Jolly i Nixa, ceo život čekam vas. I u stvarnosti i u Ark Survival, eto šta je. Evo, još jedan Dodo. Dobar dan, gospodine Dodo, trenutno ću da ti izudaram u glavu. Glavamo bre, Dodo smrdljivi, e tako. Access inventory i evo ti ovo, valjda ću te s ovim pripitomiti.
narkoberi, s tim te uspavljujem, tako je, a ovi stimberi te valjda budi. Okej, okay. Taming 40%, o, mi ćemo brzo da tamujemo ovo. I možemo se level upujemo, što je ekstra. Food ćemo da level upujemo, yes. E sad da... Hajde, ovo da uzemo storage box. Treći dodo će se nazvati Bogdan. Bogdanča, imamo i Bogdana sada u Ark Survivalu, ljudi. Ceiling i to da otključavamo, ne znam šta otključavam. Imamo armiju dodo! Znači, ovo je nevjerovatno. Imamo... O, još jedan dodo. Naravno, ovog dodoa nećemo da pripitujemo jer nam dosta dodo ptica. Ovog imamo da prebijemo i da ga raskasapimo i da mu uzmemo kožu i meso. Ok, tamo imamo trajka. Bilo bi ekstra da mogu da pripitujem tog trajka jer valjda sa trajkom možemo da uzimamo više bobica. E, mislim da je ovo ok mesto. Ovdje je relativno ravno. Ovdje je voda. Ovdje vidim sve šta se nalazi. Gdje su mi ptice retardirane? I valjda ne... A, ne! O, sunce ti tvoje enoga, taman sam mislio ovdje kuću da napravim, da osnujem dom i ženu i sve sa mojim dodo pticama, ali izgleda da neću moći jer ima onaj tamo što pljuje, onaj dinosaurus. Njega ćemo morati nekako da ubijemo, samo ja da se ovdje obučem i da tri ovdje ovako stavim, to tu, access inventory, okej. I sad ovdje stavimo to i stavimo valjda, evo ovo drvo, jep. Valjda tako i light fire. Okej! Okej, nisam loš ljudi, znam kako se ovo radi. Evo, evo ono moja dodo ptica, koliko ću puta kliknuti tab. Ne, nije. Dođe vamo, treba mi tvoje meso! Šta ću dodo? Izvini, ali morao sam. Okej, 15 mesa, okej, imamo brdo mesa, okej. Što je ekstra, sam morao, treba mi koplje. Pod hitno mi treba koplje da mogu da uništim onog dinosaurusa tamo. Ne, light fire, access inventory. Aha, sećam se kako se ovo radi. Ok, evo to tu, evo i ovdje drva. Nek se prži ovo lagano. I mi ćemo da kraftujemo. Šta nam treba? Treba nam wood. Ok, treba nam wood, uzet ćemo odavde wood. Tako, i sad ako idemo, peži bre više tab, ako idemo na crafting. Evo ga, možemo kraftamo koplja. I kraftovat ću dva koplja. I šta nam treba za slingshot? Zašto ne mogu slingshot da napravim? Treba mi fiber, ok. Fiber se dobija tako što udaram drvo pikeksom. Da sam tako beše? Thatch, ne, fiber, kako se dobija fiber? Thatch, a ne, fiber je od biljke, aha, da. Evo ga, fiber, znam bre ljudi, ovo lagano. I da mi unapredimo naš melee damage, treba će nam to. I da otključamo još stvari, storage box bi mogli otključamo i da otključamo rukavice, ono, otkud znam. Ok, inventory da vidimo sada, ok, imamo dva koplja što je ekstra. I u crafting napravit ćemo slingshot da možemo da ubijemo onog dinosaurusa. I pokušat ćemo sada da ubijemo dinosaurusa ljudi. Ne znam da li je ovo pametno što pokušavam da uradim, ali ajde, pokušat ćemo. Imamo municije. Ok, idemo dodo ptice. Evo ga, mrš, ne, nemoj me pijuješ, alo bre, mrš bre tamo. O, borio sam ga! To sine, e! Možemo da ga pripitujemo, stanimo, ovo će biti do jaja, imat ćemo i mesožnera. Čekaj, access inventory, daj mi to živo meso, daj meni ovo meso, to mi reci. Okej, moramo mu damo unconscious, moramo mu damo živo meso i treba će nam narko berisa da ga stavimo u njega i da ga, valjda, ono, na silu teramo da jede. Okej, taming je 0-0. Sad će se ugasi facecam, ljudi, neću moći da ga upalim. Jebi ga, to će biti to za ovaj klip izgleda od facecama. Opa! Pripitomili smo ga, ekstra. Ovog ćemo ga zvati Mini T-Rex. Eto, tako ćemo te zvati. Ajde, smiri se, znači. Okej, imamo Mini T-Rexa koji može da napada... Ne, da li mogu da ga jašem? Ne mogu da ga jašem, ali može da napada, kako se zove, valjda ostale dinosauruse. Imamo armiju dinosaurusa ovdje, ljudi, facecam se još nije ugasio nekim čudom. Ovdje ćemo završiti ovaj klip, ako vam se svidao, ostavite like i komentar, napišite da li želite još epizoda Ark Survivala, naravno, sabujte se, postanete fullovac i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav ljudi!